Jana je budući đak prvak. Za manje od nedelju dana prvi put će upoznati svoj razred, učiteljicu, novo okruženje, novu školu. Kao što se radovala svakom odlasku u vrtić, podjednako se raduje i 1. septembru i već sa 7 godina svesna je da školu ipak mora malo ozbiljnije da shvati. Šta ti prvo padne na pamet kad pomisliš na školu? Pa da učimo, da se zabavljamo i da nam bude lepo. Šta misliš, hoće ti biti teško da učiš? Pa nekad da, ali nekad neće. Šta je lepo, a šta nije lepo po našem? Nije lepo da ovako ne podigneš ruku, a da kreneš da pričaš nešto. To je uvijek radim u vrtiću, ovako podignem ruku, prvo sačekam. Mama Jovana spremno i sa nestrpljenjem očekuje početak školske godine. Kupljen je novi ranac, pernica, pribor za pisanje i bojenje, nova obuća i odeća. Međutim, smatra da roditelji ne treba da preteruju u kupovini za sam početak škole. Također, znaće se čuveno pravilo upotrebe telefona i kada je vreme za učenje. Ja se nisam vodila nekim konkretnim savetima vezano za taj prvi dan škole. Više sam se trudila onako da joj slikovito opišem da smo svi mi išli u školu, da je to jako lep period, da smo tamo stekli mnogo novog znanja, novog iskustva, novih prijatelja prvenstveno i da nema potrebe da razmišlja o tome, nego samo jednostavno da uživa i da će zaista biti lepo. Psiholog Aleksandra Marjanović naglašava koliko je važno da roditelji ne plaše decu predstavljajući školu kao nešto preozbiljno i stresno. Ono što je najvažnije za decu je sticanje socijalne i emotivne inteligencije. Psiholozi također preporučuju da se vreme provedeno na telefonu ili računaru ograniči na 2 sata dnevno, što će doprineti lakšem i kvalitetnijem obrazovanju. Deca uglavnom prvo polugodište prvog razreda još nisu ni svesna, još im se igra, još im se nastavlja vrtić, tek negde u drugom polugodištu sazrevaju i prihvataju pravila ponašanja, prihvataju da postoji druga deca koja su tu i koja moraju da sačekaju, da moraju da sarađuju sa drugom decom, da moraju da slušaju učiteljicu, da nema ono vaspitačice, nego da neku disciplinu moraju da poštuju. 10 osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini spremno čeka 1. septembar, pa budući prvačići neka je sa srećom prvi dan škole.